Ja sam Milica Đorđević, šesti sam razred i danas smo na nekom opštinskom takmičenju Šta znaš u saobraćaju i vozili smo u poligon spretnosti. Ja sam zadovoljna kako sam odvozila ovaj poligon. Pa pripremali smo se, trebali smo prošle neke nedelje da vozimo, ali padala je kiša pa smo se tamo pripremali i sad smo se pripremali. Samo treba da se vozi poligon, da budeš spretan da bi vozio ovaj poligon sa biciklom.